Oslikavanje hrama živonosnog istočnika i postavljanje adekvatne rasvete su završnica unutrašnjeg uređenja Nove Vrnjačke crkve. Živopis u oltarskom delu je urađen. Zatim, po blagoslovu našeg episkopa, radovi su se nastavili na galeriji hrama, gde se i dalje odvijaju. Umeđu vremenu, ovaj, to je opet treba spomenuti da se oslikala i ispovedonica našeg hrama živonosnog istočnika, koju ovaj, možete videti. Zatim, E, treba spomenuti takođe da eto, radovi su se obavljali tokom čitavog leta. Nesmetano da su i bogosluženja mogla nesmetano da se odvijaju u našem hramu. E, bogosluženja bi trebalo da pređu i u stari hram. Monahinje manastira Žiče su u svojoj freskoslikarskoj i ikonopisačkoj radionici na platnu uradile dve freske sa figurama Majke Božije i Isusa Hrista. Sada ta dela, nastala u čuvenoj Žičkoj školi slikarstva, krase hram živonosnog istočnika. Živopis u oltarskom delu radili su freskoslikari iz Kraljeva. Uporedo sa oslikavanjem novog hrama izvođeni su radovi na hramu rođenja Presvete Bogorodice na obnovi fasade e, našeg starog hrama rođenja Presvete bogorodice i da je eto, velika obnova prva posle 30 i nešto godina urađena na starom hramu rođenja presvete bogorodice. Takođe, e, urađena je i obnova stolarije, celokupne stolarije na hramu rođenja presvete bogorodice i postavljene su stasidije u hramu. U crkvenoj opštini Vrnjačka Banja ističu da su im u obnovi hrama Rođenja Presvete Bogorodice kao i u oslikavanju novog u mnogome pomogli vrnčani i gosti svojim doprinosima. Želio bih da se zahvalim ovom prilikom svim ljudima koji su pomogli u osikavanju našeg novog hrama, tako i obnove i starog hrama, svim vrnčanima, svim gostima Vrnjačke banje, tako, takođe bih želo i da pozovem sve dobre ljude koji, ovaj, koji su u mogućnosti, verujući narod Vrnjačke banje i okoline, koliko je to ovaj, u njihoj mogućnosti da pomognu da, da se nastavi osikavanje naše hrama. U porti hrama živonosnog istočnika nedano je postavljena i krstionica. Vrnjačka banja do sada nije imala ovakvu krstionicu u kojoj će obredi krštenja početi čim se završe radovi na dovođenju vode. U crkvenoj opštini Vrnjačka banja nadaju se da će do krstionice dovesti toplu mineralnu vodu, što bi omogućilo da se obredi krštenja obavljaju i u zimskim mesecima.